Dobar dan svima. Hajde odigramo koju bullet partiju na minu do prvog poraza. Koristim pre-moves. Kako sam ja budala, bože. Još koliko je ostalo vremena, uspijem da patiram, ali nema veze. Nastavljamo dalje, rekao sam do prvog poraza. Ovdje sam mnogo bolje.
očajno, ali... Nema vremena, tako da mogu da igram šta hoću. Ovo je bio kao trik. Ali ne tako dobar trik. Šta da radimo, ovo je bilo brzo. Može. Predaće se od nema vremena, prosto. A i pozicija je očajna. Idemo dalje. Rekao sam do prvog poraza. I to je to. Idemo sljedeću.
to idemo ovo. To. A to prvo može. Dobro, izgubio sam ništa toliko za ovaj video snimak.